Nadam se da ste dobro. Molim vas, zapratite me na YouTube DTCS, na Twitchu TASRDO. Ako vam treba pripremu za partiju, analiza partije i tako dalje i tako dalje, slobodno me kontaktirajte na tasrdo@hotmail.com. Sada ćemo da pogledamo, da uradimo analizu partija, ono što sam igrao u oktobru, znači prvi deo druge lige centralne Srbije za Majdanpek, koji sam igrao četvrtu tablu. Igrali smo, da kažemo, u oktobru pet partija, od toga su dve bile, da kažemo, remi-remi bez igre i tri sam igrao, da kažeš, tri sam pobedio, pa ćemo to pogledati da uradimo analizu, to sam obećao da uradimo analizu. Naravno, pre upotrebe protrljati prepodne, popodne, ujutru i uveče, samo da popravim, čekaj, stani, gde ćeš i tako bliže, šire, dalje, gore, dole, ja se njem, šta ima to cokova? Pivo! Ne voli narode, ne voli narode. Kokice, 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 ne voli narode. Molim vas, zapratite naši drugare na YouTube-u, pardon, na YouTube-u Laufer, na Twitch-u Chesto Entertainment Lions, Kerline 94, Jako, Neon, Mysterious Crusher, GM Nesto Chess i tako dalje i tako dalje. Pozdrav za sve moje drugare, gde god da su i tako dalje i tako dalje. Svako dobro. Pa da počnemo, da vidimo šta, gde, kako, šta sam igrao, s kim sam igrao, zašto sam igrao, i tako dalje, i tako dalje. Znači, igrali smo, da kažemo, igrao sam četvrtu tablu u oktobru, pa se liga, da kažemo, malo odužila, trebalo je bude u novembru, ali zbog, da kažemo, COVID, ali zbog nekih drugih razloga, igrali smo ligu pre nedelju dana, ili pre nekoliko dana, nemojte mi zameriti. I da vidimo šta se tu izdešavalo. Znači, tri partije ćemo da pogledamo, igrao sam protiv Rajkovića, Vulaš i Stojanović Zoran H, pozdrav za sve ljudi da god da su. I Rajković Tasev, čovjek je Fide Majstor, mislim da je iz Požarevca, nemojte mi zameriti, ne znam tačno klub, mislim da je iz Požarevca. Fide Majstor igra dobro, čovjek igrali, znači igrali smo dosta dugo, smo igrali partiju. Partija krenula ovako, skakač F3, skakač F6, D4, G6, naravno igram, da kažemo, sisteme sa kraljev indike, sam tada, da kažem, više igrao, skakač sa B na D2, čovjek se razvija, lovac G7, E4, D6, lovac D3, rokada, rokadi, kao što vidite, da kažemo, klasična, da kažemo, kao pozicija iz kraljeve indijske odbrane, skakač C6, naravno, ideja mi je E5, da E5 i na D5 skakač E7, ono što je bilo u partiji, C3, E5, top E1, skakač D7, ideja mi je da kažem, da čovek odigra, da iznudim potez D5 kako bi igrao skakač F7, H6, F5 igrao na toj strani. D5, je rekao, hvala ti puno zemljače, gde si bio ranije. Skakač F7, naravno ideja mi je H6 i F5 da igram na kraljevom krilu, dok beli, da kažemo, igra u kraljevoj indijskoj brani na damjenom krilu i onda budu, da kažemo, zanimljive pozicije. B4, H6, skakač F1, naravno prebacivanje skakača, F5, kao što vidite, maksimalno sam aktivirao svoje figure, ideja mi je F4, G5, skakač F6, top F7, LF8, znači top drži po sedmom redu, a lovac drži pešaka na, kako se zove, na D6. Ovo što vi da kažem, vidite, u partiji je bila glavna linija, ovdje sam, da kažem, među potle sam stavio i ona je ispada kao da je pod varijanta, u stvari je partija tako išla. Reći im ja kada bude bila pod varijanta. Čovjek se, da kažemo, brani, F4, naravno, sa idejom G5, skakač G6, skakač F6, da maksimalno aktiviram svoje figure. F3, G5, kao što vidite, ideja poteza G5 je skakač G6, skakač F6 i H5 i G4 da stvorim kontraigru. Skakač B3, znači čovjek, možemo ideja C4, C5, naravno traži svoju kontraigru, skakač G6, C4, skakač F6, naravno aktiviram svoje skakače, naravno otvaram lovca, pratim H5, G4, da maksimalno aktiviram svoju poziciju, da probam da napadnem belog kralja, naravno. H3, H5, znači pretnje je već ozbiljne, G4, skakač H2, znači naravno čovjek brani to, ne dozvoljava.
top F7, naravno, kao što sam malo pre objasnio, sa idejom lovac F8 ili čak lovac K6, top G7 i G4, da maksimalno, što se kaže, aktiviram svoje figure. Mišom Fel, dobro veče, Prometeus, dobro veče, svako veče neko reče, dobro došli na stream, kako se, što radite, nadam se da ste dobro. Hvala puno na svemu, nadam se, piva, lovac B2, znači čovjek, da kažemo, razvio svoje figure, lovac F8, ovdje je mnogo bolje bilo, da kažemo ono što sam uradio analizu sa kompjuterom, naravno, umjesto lovac F8, da sam odigrao lovac H6 i na top C1, top G7 i na lovac F1, kralj H7, top C3, kao što vidite, da kažemo, ova pozicija je mogla da nastane. Dobro, ali ja sam umjesto lovac H6 odigrao lovac F8. Znači, jednostavno, možda u nekim idejama da kažeš da mi ne visi na D6, ali taj ne može, da kažeš, nikako da ga napadne beli trenutno u ovoj poziciji. Top C1, top G7, naravno, pretim G4 u određenom trenutku. Lovac F1, skakač H4. Igrao sam title, izašao jer nisam imao nekih šansi za nagradu. Dobro, svako dobro, bit će šansi, Mišom Fel, bit će šansi. Top C3, kao što vidite, čovjek se maksimalno, da kažemo, zgrčio, brani se, ne dozvoljava mi neke stvari, da, top C3 i ja sam odigrao, da, super, drži se, ima dana, igrat ćemo, ima dana, nije problem, drži se, G4, naravno, ideja poteza G4 je da otvorim G liniju, da otvorim lovca, da jednostavno napadnem belog kralja, znači to mi je, da kažemo, bila ideja. FG, HG, HG, skakač G4. Jao, deki, pa gde to igraš, zemljače, gde si fajić, 3 šestice, pa nemojte mi zameriti, promukao sam baš onako, kada pričam, grlo me boli od pevanja, od dranja, od svega, ne, molim vas ovako, nemojte mi zameriti, do neba vam hvala, čim se bude malo oporavilo grlo, ima da pevamo dan i noć. U ovoj poziciji, pardon, ja se izvijam, skakač G4, skakač D2, znači čovjek je odigrao skakač D2, brani se jer sam pretio F3 u nekom trenutku i tako dalje i tako dalje. Nikad se deki ne zamara, ja kažem, izvinite, molim vas. Skakač H2, sam trebao da samo drži prži. Skakač H2 sam u ovoj poziciji trebao da odigram, ali ja sam odigrao skakač E3, i na top E3, FE3, top E3, dama G5, dama E2, LD7, kralj H1, LS7, lovac C1, top F8, kao što... Aleksandar Ned, dobro večer, druže, dobrodošao na stream, poštovanje, kako si, što radiš, veliki pozdrav. G3, skakač G6, i kao što vidite, sad se, da kažemo, beli maksimalno zgrčio, znači ja sam pogrešio, da kažem, u ovoj poziciji, nisam smeo da odigram skakač E3, nego sam morao da odigram, ja se izvinjam, znači samo da kažem pod varijantu, skakač H2 sam trebao da uzmem, i sada na kralj H2, lovac G4, ili da kažemo jače, dama G5, dama E2, LG4, dama E2, dama H5, kralj G1, LS7, top sa E na C i top F8, kao što vidite, crnom rade sve figure maksimalno, pretim F3, da kažemo crni je mnogo bolji ovdje, ali ja sam izgrešio, da kažemo, izgrešio sam i odigrao sam skakač E3, top E3 i da kažemo, nastala je ova pozicija, gdje sad da kažemo možda sam i dalje malo prijatniji, ali nemam ništa iz one pozicije, da imam napad, da imam bolje figure, da imam sve, jednostavno kao što sam objasnio više puta i opet ću da ponovim, da kažemo, zamenio sam red poteza i pozicija se totalno krenula u nekom drugom smeru, gdje sam, da kažem, možda čak i na kraju možda je bila, mogla da bude remi i tako dalje i tako dalje. Skakač B3, top H7, naravno pretim lovac G4, top F3, naravno visim i dama, moram da se pomerim, dama H5, top F8, skakač F8, dama H5, top H5. I kao što vidite, iz one središnjice, da kažemo, gde crni napada, gde ima mnogo figura, gde su, da kažemo, belom pasivne figure, došli smo u ovu poziciju gde imam kvalitet više. Kralju, kako si prošao? Evel Drank 94, dobro sam prošao, sad završio sam, imao sam 4 remija,
Jel bilo dobro ili slabije malo? Uvijek je dobro, uvijek je dobro. Četiri remija i dve... Pardon. Četiri remija i dve pobjede. Gde si Ozi PP3? Pozdrav, pozdrav, znači dobrodošli na stream. Četiri remija, od toga jedan remi bez igre. A ova tri remija su, da kažemo, baš pucalo, 200 poteza se igralo i dve sam pobedio na kraju lige. 8 iz 11 sam napravio bez poraza. Ponavljam, četvrta tabla je bila, zato što sam morao zbog rejtinga da igram na četvrti tabli. Pozdrav za naše drugare, Šah klub Majdanpek. I kao što ste vidjeli, iz one pozicije, da kažemo, da imam, da sam mnogo bolji, da sve, sad ja moram da, da kažemo, smislim toplu vodu, drži, prži, gore, dole, levo, desno, da bi dobio, da, hvala puno, da bi dobio, da kažemo, poziciju iz one, da kažemo, iz one središnjice, da imam sve, napad na kralja, bolje figure, prostor i tako dalje, i sad odjednom se pozicija okrenula i sad je već, da kažemo, imam kvalitet više, bolji sam, ali teže mi je mnogo da igram da dokažem to. Lovac E2, top H7, lovac E3, top G7, naravno visi pešak na G3, kralj G2, B6, naravno je pretio C5, C5, skakač H7, sa idejom skakač F6 ili skakač G5, da uvedem figuru u igru, naravno, C6, lovac C8, da kažemo, najveće polje ovog lovca je na C8, u kraljevoj indijskoj odbrani je, da kažemo, tada napada kralja i može da brani, da kažemo, svoje krilo, po potrebi, naravno. Znači, najjače polje belog lovca iz kraljeve indike je na C8, samo kažem ovako. B5, naravno, čovjek pokušava da blokira poziciju da bi se partija završila remijem. Skakač, pardon, skakač F6, visi pretim na pojedin pešaka na E4. I sad je čovjek odigrao, da kažemo, lovac D3, lovac F3, pardon, kralj F7, A4, skakač G4. Ideja mi je što više figure da promenim, da bi nekako mogao da dobijem, da kažemo, završnicu. Da kažemo završnicu. Skakač G4, lovac G4, lovac A5, lovac F3, među potez, kralj F3, kralj G6. Naravno, ideja mi je lovac G5, nekako da što više figura zamenim da bi aktivirao topa, da nekako probam da dobijem partiju. A6, top F7, šah, kralj G2, kralj G7, skakač D2, kralj G6, skakač C4. Sad je već, kao što vidite, belom ideja da žrtve celu tablu na B6 i onda se C7 ili A7 da dobije partiju. Znači već iz one pozicije, kaže, evo, Dene, šta si uradio, sunce ti poljubim, iz one pozicije gde si bolji, ja ulazim u poziciju gde moram da se grčim. Znači, nevjerovatan čovjek, pazi. Nevjerovatan čovjek, sunce ti poljubim, Dene, šta je ovo? Pa nemojte, moram da kažem, ja se izvinjam. Znači, lovac D8, jedino, drži vodu dok gosti odu i sada, bukvalno, vrlo teško da kažem, bi možda mogo da prođem u nekim pozicijama, da, ali pitanje je kako može da se grči, jer ja pretim kralj H5, kralj G4, top H7, znaš, da nešto, da, što se kaže, da zamutim vodu. Lovac D8, da kažemo, čekaj samo malo, kralj F7, skakaj, samo da vidim dokle sam stigao, ovo je pozicija, nemojte mi zameriti, ona je bila pod varijanta. BA5, čovjek je, da kažemo, žrtvao pešaka, ja sam rekao, ja ću, moram to da uzmem, da bi otvorio, kreće Milanče, što se kaže, pojedem topa 8, B6, pojedem i A4, ide Milan. I sad, mnogo brzo, da kažemo, sam dobio partiju, jer je čovjek, da kažemo, pogrešio. Nije smeo, da kažemo, u ovoj poziciji da igra A5. Nije smeo da igra A5, jer mi je dozvolio, da kažemo, šansu, bukvalno ni iz čega, što se kaže, čovjek mi je dao šansu. Znači, A5, BA, LA7, topa 8, B6, CB, AB, A4. I sada već ide Milan mnogo brzo. Skakar C3, A3, pretim naravno A2, Ivan, donja crta, Rapala. Dobro večer, druže, dobrodošli na stream. Molim te, zaprati me na YouTube, DTCS, na Twitchu, TASFD. Molim te, podeli na što više ljudi, da što više ljudi čuje za mene, vidi, dođi, da napravimo saradnju itd. itd. Hvala puno. Skakar C2, topa 4. Sad kao što vidite, klasična pozicija cung cvanga, ne sme da pomeri kralja, visi pešak, slab skakač, ne sme da odigra C7, kralj D7, priđem i polako, da kažemo,
partija je gotova. Kralj je 4 lova za 2, kao što vidite, skakač je, da kažemo, ograničen, ne može na C1, na C3, na B4, pretim top C4, top C2, dosvojim figuru, kralj F5, top A8, kralj G4, top F8, i sada je bilo još, da kažemo, još neki potez je to bio, i to je to, kralj H2 i samo malo, znači posle, ja se izvinjam, kralj G4, top F8 i u ovoj poziciji, da kažemo, čovek je predao, da kažemo, predao, jer gde god se skloni, siđem top F1, top A1, uzmem skakača i da kažemo, to je to. Znači, samo ponovim još jednom, morate voditi računa kada igrate, znači, morate da imate koncentraciju ovako, za početak, sve vreme, jer jedan potez, da kažemo, zamenite red poteza, može se desiti da totalno bolju poziciju, ko što sam ja imao ovde, da kažeš, da se mučite da dobijete. Znači, u jednom potezu se pozicija menja mnogo. Znači, ja sam umjesto skakač H2 odigrao skakač E3 i sam sebi, da kažemo, sam napravio probleme da igram još 200 poteza poziciju koji sam mnogo bolji. Pardon. Znači, morate samo voditi računa o vremenu, morate voditi računa da ne zamijenite red poteza. Jer vrlo bitna stvar, kao što ste vidjeli, što se meni desilo u ovoj poziciji, u ovoj partiji, pardon, popravljam na nešto. Idemo dalje, sljedeća partija. Igrao sam belima protiv Vukaša, mislim da je on iz Hemičar Negotin, pozdrav za Hemičar, pozdrav za Negotin. Kako se zove, partija je tekla ovako, E4, skakač F6, skakač C3, D6, D4, G6, da kažemo, sistemi, da kažemo, kao pirc, F3, lovac G7, lovac E3, C6, dama D2, naravno ideja mi je velika rokada H4 i da stvorim svoju kontraigru, naravno, ali ideja poteza C6 je možda B5, skakač BD7, skakač B6, skakač C4, da čovjek traži svoju kontraigru, naravno, dama A5, naravno, ideja mu je B5, B4, skakač se G na E2, B5, A3, ne dozvoljavam B4, i sad ako odigra B4, imam na B4 skakač A2 i sada bukvalno visi pešak na B4, znači ne bi smeo čovjek da odigra B4, ali imam skakač A2 i da visi pešak na B4, da kažemo. Ja još uvijek se nisam izjasnio, mogu da odem i na malo rokadu. Naravno, skakač sa B na D7, H4. Možda se idejam G4, H5, možda H5, možda skakač F4, skakač H3, skakač G5, da se prepakujem, što se kaže. H5, skakač F4. Naravno, sa idejom skakač H3, skakač G5, da maksimalno aktiviram, da kažemo, svoje figure. A6, idejama je LB7 i C5, dama C7, C5, možda LB7, velika rokada, znači, nije, da kažemo, čovjek je središnica, nije čovjek odlučio da li će na malu rokadu, veliku rokadu. Dobro, skakač D3, da kažemo, prebacujem svoje figure i pretim E5 u jednom trenutku, da zauzmem prostor, što se kaže, pretim E5, pojede, F4, da zauzmem prostor. Sviđala mi se ova ideja, skakač E2, skakač F4, skakač E3, da vidim, ako se oslabi, da kažemo, da li je na C5, D5 ili negde, odmah budu hajduci, uskoci, i onda mu ja mogu da vratim, skakač F4, skakač E3, skakač G5, da se prepakujem. Dama C7, naravno, možda se idejam lovac B7, lovac E2, da kažemo, ako ode na malo rokadu, u jednom trenutku može da usledi G4, da kažemo, vrlo brzo da napadnem. Lovac B7, mala rokada. Ne znam zašto nisam otišao na veliku, možda sam i mogo da odem na veliku. SB6, SC4, ali imam SF4, znači, ove pozicije, da kažeš, igra sam dosta puta i treba sam na veliku da odem, pa, da kažem, da pravim, ali on bi čovjek sigurno otišao na veliku rokadu, da kažemo, jednaka pozicija. Samo da ne zaboravim, ej zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom, lapa mire, svako dobro ti želimo, nadam se si dobro, čuvaj se, molim te. Ti pa nemojte zemljače. I čovjek je ovdje odigrao 10-9-4-k, dobro večer, kako si istraviš. Ovdje je čovjek odigrao skakač B6, sa idejom, naravno, skakač C4 da mi zamenim mog jakog lovca na E3, skakač F4, top D8,
Kako je prošlo, jesu pucale partije, bile su dobre partije, možete sve gospodine pogledati na DTCS, piše analiza partija sa lige. Znači možete sve pogledati, da vidite šta je bilo, kako je bilo i tako dalje i tako dalje. Top AD1, naravno, pretim možda D5, uvodim figuru igru, rokada, skakač H3, naravno ideja mi je da se prebacim na bolje polje na G5 da mi figura radi, top sa F na E8, znači čovjek maksimalno dobro stoji još uvijek, da kažemo, nema neku slabost, nema nešto, maksimalno preti možda E5, D5 u nekim pozicijama, znači E5, da maksimalno dobro stoji, skakač G5, E5, i sad mi se svidjela ova pozicija, rekao, ako odigraš E5, ta završnica će mi se svidi, da kažemo, pojedem i sad su tu neki, da kažemo, slabosti, A5, C5, D, dama C1, može čak bilo dobro dama E1, s idejom dama E2, prebacivanje preko Ibarske magistrale, možda. Ali ja rekao, dama C1, ajde promenimo celu tablu, ja se izvinjam, samo malo, molim vas, ja se izvinjam, nešto mi internet zaza. Zatvori, samo malo, molim vas. Evo, ja se izvinjam. Izvinite, molim vas, hvala puno. U ovoj poziciji, da kažemo, je raskrsnica, da kažemo, možda sam mogao, dama je 1, dama je 2, prebacivanje preko Ibarske magistrale, rekao, možda hoću i dama C1 s idejom dama 1, dama A2, da ga tu malo čačnem. Pardon. Pivo. Da, rekao, ajde vidim. Kao što vidite, imao sam dve ideje ovde. Dama je 1, dama je 2, prebacivanje preko Ibarske magistrale. Ili, druga ideja, dama C1, dama A1, dama A2. Da prebacim, da napadnem tačku na F7. Kao što vidite, ovaj skakač je dosta jak, da kažemo, na G5. Kontroliše tačku na F7. Dama C1, C5. I sad, kao što vidite, ideja mu je naravno B4 da maksimalno aktivira svoje figure. Top D8. Top D8. Umjesto top D8 treba sam da odigram u ovoj poziciji A4, B4, A5 i na BC, AB i na CB, dama B6, dama B2, pardon. I kao što vidite, beli bi bio bolji ovdje, da kažemo, udalj, slobodnjak, visi pešak, rade figure, znači beli bi bio bolji ovdje. Ali ja to nisam odigrao, naravno, to je ipak kućna analiza što se kaže, ja sam odigrao top D8, sa idejom da promenim što više figura, top D8, top D8, top D1, B4, top D8, dama D8, A, B, C, B, skakač B1, e sad sam se ovdje dvoumio, da li da odignem skakač D1, skakač F2, skakač D3, da kažemo preko Ibarske magistrale, to je jedna ideja, druga ideja, skakač B1, skakač D2, skakač B3 ili C4, sad da kažemo, polje D2 mi je raskrsnica, ili ću na B3 da idem, ili ću da idem na C4, da vidimo u zavisnosti od pozicije, jer kao što vidite, lovac na G7 je, da kažemo, slaba figura, trenutno ne radi ništa, također skakač F6 ne radi ništa, dok moji lovci, da kažemo, rade, da kažemo, beli je možda malo prijatniji ovdje, da kažemo, jednaka je pozicija, ali možda, kažem, možda, beli malo bolji u nekim pozicijama, što se kaže, skakač B1, skakač D2, dama A1, dama A2, visi možda u nekim pozicijama na A6, znači da kažemo, beli možda malo bolje. Skakač B1, lovac F8, naravno mu ideja preko Ibarske magistrale, lovac C5, da promeni moju najjaču figuru. Skakač D2, umjesto skakač D2 treba sam da odigram u ovoj poziciji C4, i na skakač A4 C5, i na dama C8, dama C4, i beli mnogo bolje, visi na F7, kao što možda vidite, visi na B4, znači beli bolji, ali dobro, idemo dalje, znači top D8, dobro, to smo se složili, skakač B1, lovac F8, skakač D2, skakač E8, dama A1, naravno s idejom prebacivanja, uvođenje dame u igru, visi na A6, pretim dama A2 da visi na F7, i čovjek je ovdje, da kažemo, bukvalno previdao figuru, dao mi je figuru džabe, što se kaže, i odigrao dama C8. I čovjek je previdao figuru lovac B6 i, da kažemo, na ovaj način se završila partija.
Znači, previd, jednostavno čovjek previdao figuru i to je to. Znači, još jednom kažemo, dobra ideja, dobra partija, jer vidjeli ste, ovdje moram samo da vratim ova pozicija, da kažemo, želao sam, ova jednaka, da kažemo, pozicija, gdje sam želao da svoje figure, da kažem, prepakujem i želao sam da čovjek odigra B4, da bi skakač B1, skakač G2 dobio, da kažemo, polje B3 ili polje C4 za svoje figure, kao što ste vidjeli, jedna vrlo lepa ideja kako treba da prepakujete određene figure, da kažemo, u određenoj poziciji, samo kažem. Znači, skakač B1 ili skakač D1, skakač F2, skakač D3, znači da kažemo ova pozicija, da kažemo negdje raskrsnica, da li da idem levo ili da idem desno. Znači, ili skakač D1, skakač F2, skakač D3, jedna ideja, ili skakač B1, skakač D2 sa idejom skakač B3 ili skakač C4, u zavisnosti od rasporeda figura, da kažemo jedna dobra partija. Dobra partija, baš dobra partija, naravno uvijek ću reći i kada dobijem i kada izgubim, uvijek dobra partija, to je to. Dobro, super, idemo dalje, treća partija. Ja se izvinjam, treća partija, čekaj, stani, gdje ćeš, moram samo da je nađem 2 do 3 sekunde. Evo je, igrali smo protiv Stojanović Zorana H. Znači, igrali smo, pozdrav za čoveka, gdje god da si zemljače, svako dobro ti želimo, naravno. Dobra partija, igrali smo i čovjek je pogrešio u završnici, bila je zanimljiva pozicija. Čovjek je pogrešio završnici i izgubio je partiju, jednostavno zamenio je red poteza, posle smo analizirali da kažemo jednaka je pozicija bila, možda čak bio malo prijatniji, malo bolji u jednom delu igre, jednom središnici, ali čovjek je zamenio red poteza i ušao je u pešačku završnicu, da kažemo, koja je bila slabija i partija sam je predao čovjek partiju. Dobro, znači ovako, E4, C6, naravno kao što znate, glavno na mom repertoaru je Karakan, Ljehinova, Pirc i tako dalje i tako dalje, sistemi sa C6, G6 i tako dalje i tako dalje, i da vidim, rekao, možda se čovjek spremao, pa da vidimo šta je spremio, što se kaže. D4, naravno Karakan, G6, naravno imali ste prilike mnogo puta da vidite na mom, kanalu Twitch Tasev, da kako sam igrao ove pozicije, koje su planovi, ideje i tako dalje za ovih 5 meseci. Skakač F3, lovac G7, naravno ideja mi je D5, lovac G4, C3, D5, E5, lovac G4. Da kažemo, hoću da se rešim moje, da kažemo, loše figure u ovoj poziciji i da odigram E6, skakač S7, skakač D7. H3, lovac F3, dama F3, E6, lovac D3, skakač D7, lovac E3, skakač E7 je bilo u partiji. Umjesto skakač E7, ja sam trebao da odigram u ovoj poziciji F6. F6 i na EF6, znači mora da uzme visi pešak, skakač sa G na F6, rokada E5 i na DE skakač E5 i na dama E2 rokada i na top E1 skakač H5. I da kažemo, jednaka pozicija, kao što možete da vidite, čak crni preti skakač F4 da promeni celu tablu, top F7, top F8, da kažemo, možda sam čak malo i prijatniji ovdje, jer mi mnogo figura radi, mnogo figura mi radi, 2-4-6, 2-4-6, da, ideja mi je skakač F4, ne F4, top F4, dama F6, top F8, čak može da se desi, mogu da kažem, možda, da kaže, crni čak i bolji ovdje ako odigram skakač F4, ako skinem jednog lovaca, ali dobro, mi neće, da kažemo, dozvoliti neke stvari, ali ako mi dozvoli neke stvari, ovdje crni odličan, znači to sam trebao da igram. Dobro, kažemo, to je bila podvarijanta. Dobro, idemo dalje da vidimo šta se desilo u partiji. L3, skakač E7, rokada, rokada, skakač D2, F6. Naravno, to su, da kažemo, motivi iz francuske odbrane, kako se, da kažemo, u centar koji je blokiran, kako se igra protiv toga sa F6 i C5, da kažemo, se napada centar F5 i D4 pešaci, samo kažem. F6, lovac F6, možda sam mogu čak i top F6, skakač F5, E5, ali rekao ide lovac F6 pretim E5, da kažemo pretim E5, lovac H6, top F7, možda sam mogu da vratim lovac G7 i da pojedem na dama E3, LH6, kralj H6 i E5, da kažemo možda sam čak i tu liniju mogu da igram, lovac G7 i na dama E3 jedino,
lovac h6 i na dama h6 e5. I ako bi pojao skakač e5, da kažem opet, crni dobro stoji što se kaže. Top f7, dama e2 i e5. Naravno, više mi je pešak na e6, kad ne možete da branite pešaka, slabost, mo idi zemljače, igraj zemljače. Odigrajte potez, gospodine. e5, ds, skakač e5, lovac c2, dama b6, naravno, visi na b2, također oslobađam polje da uvedem figuru igru, pretim, može top e8, top f8, može top e8, si ds, skakač f5, da kažemo, tražim svoju šansu, naravno, lovac f4, e sad sam ja ovde, da kažem, možda izgrešio, možda sam trebao drugačije da nastavim, možda. Možda sam trebao prosto skakač E8, to, skakač D7, pardon, top F8, da maksimalno, ja sam pojao dama B2 i ušao sam u poziciju, da kažemo, koja je izuzetno oštra. Da kažemo, izuzetno oštra. Trebao sam, možda je bolje skakač D7, skakač C5, skakač E4, top F8, da maksimalno aktiviram svoje figure, da kažemo, crni je po meni ovdje dobar, jer da kažemo belopoljac trenutno ne radi ništa kao što možete da vidite. Dok moje figure, da kažemo, sve su aktivne, ne kažem, možda je jednako, možda je da kažemo crni malo bolji, možda, ali da kažemo tu negde u granicama remija, da kažemo trenutno. Moj račun je ovdje bio, rekao, dama B2 i na L5, L5 i na dama E5, dama C2, pojedem, to je 3-6, 3, da kažemo, pešak više. Pa rekao čovjek, neka dokaže, dobro, dama B2, top sa F na C1. Sad preti, da kažemo, top sa A na B1 i top B7, naravno, da me napadne, da mi ostavi pešaka na B7 i top na sedmom redu. Dama B6, naravno, sam odigrao, da kažemo, možda sam mogao B5, možda sam trebao u ovoj poziciji, a da, visi mi skakač, znači morao sam dama B6, pardon, ja se izvinjam, visi mi skakač na E5. I sad ako pojede, na primjer, L5, L5, dama E5, dama F2 i pojedem dama D2, da kažemo i tu, da kažem, probao sam neku svoju šansu. Znači da kažemo dama B6 jedino dama B6, jer ako pojede L5, L5, dama E5, dama F2, da kažemo, i dama D2. I čovjek je, Zoran je odigrao top sa na B1, naravno, dobar potez. E sad je, sad sam, da kažem, sigurno malo slabiji jer sam pogrešio što sam uzao, aktivirao sam maksimalno belom sve figure za pešaka, da kažemo, odigrao sam možda loše, trebao sam umjesto dama B2, kao što sam rekao, skakač D7, top F8, da maksimalno nisam smeo dama C3, mislim da je tu na neki način, da, ima to B3, pa da me zeza, pa da opet visi nekako skakač, da, LG6, pa visi tamo, visi na F7, da, znači, na dama C3, lovac G6, i kad se pomeriš, pojede LF7 i predam odmah, da, znači, jednostavno nisam mogao, to morao sam da kažem, i sad, čim sam odigrao dama, čim je čovjek odigrao topa B1, sad sam sigurno već onako slabiji, zato što mu se maksimalno aktivira top, da kažemo po belini iz one pozicije gdje top stoji ovdje, ja sam ga maksimalno aktivirao, znači da kažem na neki način sam povuku dama B2, da kažemo loš potez, uzao sam, da kažemo, otrovnog pešaka i sad moram da se grčim, što se kaže. Dobro, dama A6 jedino drži vodu, što se kaže, dama A6, BA6, top E1 i sad već, kao što vidite, belom rade sve figure, sve figure maksimalno, top na jednoj liniji, top na drugoj liniji, da kažem imam udvojene pešake, imam 1, 2, 3, 3 pešačka ostrava, znači da kažem sad sam sigurno, da kažem slabiji sam, došao je da kažemo beli do kontra igre i to opaste kontra igre koje mogla da me kažemo košta partije. Skakač D7, naravno s idejam da pojedem na C3 pešaka, također s idejam skakač B6 da zatvorim B liniju na neki način, top B7, skakač F5 i sad sam slabiji ovdje, to sam baš slabiji ovdje. Pretim lovac C3, skakač E4, izuzetno jak potez je našao Zoran, skakač E4, ne smijem da pojedem jer lovac B3 i puče na F7, puče na D7, odjednom se, da kažemo, pozicija otvorila za sve pare što se kaže. Ja sam u ovoj poziciji našao jedan jedini potez, da kažem, koji spašava partiju.
da ne izgubim partiju u potezu, jer bukvalno u potezu ne smem ovo da pojedem, preti LB3, preti skakač F6, mnogo nekih pozicija, mnogo nekih poteza gde bukvalno visi levo, visi desno, gde predam, bukvalno predam mnogo brzo. I našao sam ovde lovac C5, odličan potez, znači na top D7 pojedem na L5, skakač F5 i sad na, ako pojedem imam da vratim skakač F7, ne kažem tu sam slabiji malo, on ima, na kraju ima top E7, da drži sedmi red i možda bi čovjek imao kompenzaciju tu, da kažemo sigurno bi imao kompenzaciju, znači treba je možda ovako, lovac C5 i na skakač F5, top F7 i na skakač, ne, na L5, L5, skakač F5 i na top F7, skakač F7 i sada pomeri skakača, skakač C5, preti LF5, preti top E7, ne kažeš imao bi savršenu kontra igru, dobro bi mu radile figure, top na sedmom redu i tu bi beli bio bolji, sigurno beli bolji, sigurno, ali on je pogrešio, ne kažemo pogrešio čovek i odigrao skakač G5 u ovoj poziciji, ja sam odigrao lovac F4, skakač F7 i sad izuzetno jedan jak potez, skakač C5. Da kažemo što je Zoki prevideo je, da kažemo u računu je prevideo potez, dinam skakač C5, izuzetno jedan jak potez, jer kad skloni topa, puče skakač, a na LF5 visi top, da kažemo, top sa E na B1, skakač B7, top B7, top F8. I sad pogledajte poziciju, da kažemo, skakač nema gde da izađe, znači jednostavno skakač nema gde da izađe i pretim celu tablu da zamenim s idejom LF5, LC3, duđem u završnicu i da dobijem završnicu, znači lovac F5, GF5, naravno i sad kao što vidite pretim top F7 da dobijem partiju, umesto lovac F5, bolje za belog je umesto, pardon, izjasnijem, lovac F5, GF5, G3, umesto G3 u ovoj poziciji, beli je trebao da odigra top B4, i na lovac D2, skakač D6, i na LC3, top B7, i na lovac D4, kralj F1, F4, kralj E2 i LC5. Ne kažeš, tako nešto bi se igralo, što se kaže, ali kad poleta opet poziciju, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne kažemo dva pešaka više, da bi sigurno, znači sad već počinje da visi skakač, mora top D7, pojedem i da kažem, trebalo bi da dobijem ovu poziciju. Ali dobro, idemo dalje. Lovac F5, GF5, G3 bilo u partiji, top F7, naravno ideja mi je što više figura da zamenim, da bi ušao u pešačku završnicu, top F7, kralj F7, GF, C5, naravno, sa idejom kralj E7, kralj D6, kralj C6, skroz okolo i da dobijem partiju, takođe kralj G6, kralj H5, kralj H4, ne može jednostavno da stigne, što se kaže, na dve strane, kralj G2, D4, CD, CD, kralj F3, kralj E6, kralj E2, kralj D5, kralj D3, ja 5, i ovde Zoran predao partiju, jer da kažemo, u cumcvangu, znači odigraće F3, a čut comes the money, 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 money. Lepomir mi je donirao $20, pivo, ej zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom, svako dobro ti želim, do neba ti hvala na svakom centu, dolaru, što si mi donirao, gde god da si, molim te čuvaj se, hvala ti do neba, pivo, šta ime to cokova, pivo, čekaj sam i da popijemo pivo, u tvoje ime, zemljače, gde god da si, Lepomire, hvala ti do neba na svakom centu, dolaru, što si mi donirao, do neba hvala, pivo. I kao što vidite, vrlo brzo, da kažemo, će beli da ostane bez poteza i onda čim skloni kralja, sledi kralje 4 ili kralje 4 i na taj način crni dobija partiju, ali da kažemo jedna, svaka partija je zanimljiva na svoj način. Kao što vidite, ovde moram samo da vratim, da ovde sam u ovoj poziciji sam pogrešio sa potezom dama B2. Znači, bukvalno u ovoj poziciji nisam smeo da odigram dama B2. Nikako. Znači, po cenu da plafon pada, nisam smeo da odigram dama B2. Kao što vidite, totalno dobro stoji crni, ja rešavam dama B2 i uvodim belom sve figure u igru, i jednog topa, i drugog topa, i lovca, i skakača. U potezu sam uveo čoveku 10 figure u igru, ali bukvalno u jednom potezu sam uveo 10 figure u igru. Znači, ne znam, znači, uvek ono što sam prvo, da kažemo, naučio u šahu,
kada sam počeo da igram, ne trebamo čoveku da damo šansu, jer može da iskoristi i to je ova partija. Bukvalno ova partija, nikada ne smete protivniku da dozvolite šansu, jer može da iskoristi. Znači, bukvalno, ja čim sam povukao dama B2, ja sam Zoranu dao sve što sam mogu da mu dam. Otvorene linije, aktivne figure i tako dalje za jednog pešaka. Znači, bukvalno sam uzeo otrovnog pešaka i da kažemo, pogrešio sam. Da, bukvalno sam pogrešio čim sam uzeo dama B2. Znači, toliko, da kažemo, jedan loš potez i maksimalno sam aktivirao protivnikove figure. Top C1, top B1, visim tamo, visim vamo, skakače 4, kao što vidim, mnogo lepe poteze nalazi čovek. Znači, dama B2, toliko loš potez je to, stvarno onako, izuzetno otrovno. Koliko ti je live rating sada? Gde si, zemljače, dobro veče? Ne znam, mislim da je tu negde 2200 i nešto, sve u svemu, ozbiljna partija. Da, sve u svemu, kao što ste videli, 2232, idemo na 2300, 2400, 2600, sunce ti poljubim. Mika, Šinskim Twitch, dobro veče, kako si stradiš, nadam se da si dobro. Savke, 81, dobro veče, zemljače, poštovanje, kako si stradiš. Ej, zemljače, za volonom, samo teraj desnom stranom, ne prelazi na levu. Svaka čast, sve bliže si titoli. Pa da, ja se nadam da ću odigrati Serbian Open, da ću, ako da Bog, igrati još jedno nekoliko turnira, ima da zagrmi, dolazimo po titulu, samo da znate, napadam titulu koju sam trebao da kažem, titulu da imamo davno, zbog nekih drugih stvari, drži, prži, gore, dole, nema veze, nije da kažemo bitno šta, gde, kako, bitno je sada da krećem punom, pun gas, krećem da jurim titulu, naravno za početak FIDE majstora, posle krećemo kao osvajanje planine, to je intermajstorska titula, to će malo da potraje, što se kaže tu, ime da se igra i da se igra i da se igra i prepodne i popodne, ali nadam se da ću moći, da kažem, ove godine, da kažeš, da postanem bar FIDE majstor, da odigram jedno 3, 4, 5 turnira, pa da vidimo gde smo, kako smo, šta smo, drži, prži, gore, dole, čisto da upišem pored svog imena FM, posle možemo da kokamo kokiće, što se kaže, posle nije bitno, razumeš. Ali dobro, znači, da kažem, izuzetno jedna zanimljiva partija, dobra partija, oštra partija, oštra pozicija gde sam, da kažem, ja napravio grešku, izuzetno jednu veliku grešku, dao sam čoveku šansu da me bukvalno odnese sa table. Kao što vidite, znači, nastala je ova pozicija gde sam mnogo slabiji, da kažemo, ja sam iz ove pozicije, da kažemo, da imam sve, bukvalno, sve figure mi rade, maksimalno sam aktivan, ušu u poziciju gde su mom protivniku, da kažem, sve figure aktivne. Znači, totalno jedna, u potezu jednom se okrenulo, B Maximus, dobro veče, i svi idemo na Crnu Goru, na more, dobro veče, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, nemojte mi zameriti, molim vas, promukao sam, drži, prži, svaki dan, streamujem, pevam, pričam, objašnjavam, jednostavno glasne žice, ne mogu da se oporave, što se kaže, svaki dan stream, svaki dan sve, hvala Bogu, daće Bog, bit će svaki dan stream, i to je to. Znači, kao što ste vidjeli, bukvalno u jednom potezu sam, da kažem, čoveku dao šansu veliku da me pobedi, znači, bukvalno u jednom potezu. Znači, moj savjet vam je, nemojte, da kažemo, na neki način žuriti, izračunajte varijantu, nemojte zameniti red poteza, jer ako date čoveku šansu, može se desi vrlo lako da izgubite partiju, samo kažem. Znači, zato jeste šah zanimljiv, borba dva čoveka, bukvalno do zadnjeg poteza se borite za svaku tačku, za svako polje, za svaku figuru, itd., itd. Zato jeste šah, ne kažemo, lepota šaha jeste u tome da 5 sati igrate, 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 da se borite za svaku tačku, polje, figuru, ideje, planove, itd., itd. Dobro, eto sad, uradili smo da kažemo, ako da Bog GM da padne ove godine, to teško. To ja se na Nischenfeld nadam, iskreno da ću barem moći da budem, barem FM ove godine. Nadam se FM ove godine, pa ćemo da vidimo zadalje, pazi. Prvo, da kažem, to mi je prva stepenica koju bi trebao da dođem do prve stepenice, da kažem, tu da se popnem za početak. Tu da se popnem za početak. Pa dobro, eto, kao što ste videli, večera smo, da kažemo, analizirali partije, gledali ono što sam igrao, to sam vam rekao, obećao. Znači, to su bile partije ove tri
Bilo je pet, tri sam igrao, tri sam remizirao bez igre. Kako se zove? Druga liga Centralne Srbije za Majdanpek. Znači to je bilo u oktobru i onda smo sad nastavili drugi deo pre nekoliko dana. Ukupno je bilo 11 kola, ukupno igrao sam četvrtu tablu, na četvrtoj tabli ja sam napravio 8 iz 11. Znači da kažemo neki prosek mojih protivnika bio je između 2170, 2250, tako nešto da kažemo. Svi ljudi kada kažeš koji su u šahu dosta dugo godina da bi došli do tog ratinga ili tako dalje i tako dalje. I jednostavno što sam vidio na bazi, ljudi igraju samo te lige igraju, imaju malu partiju bazu i onda je, da kažemo, teže da se spremiš da ti neko uđe u svesku, što se kaže, eti. Drži, prži, gore, dole, nosi me, vodi me, čik, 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 pogodi, pozdravi je, pozdravi, volim je ko pre. Idemo ljudi, jeste tu, šta se dešava, nije punko internet, nije, super, kako se zove, šta se dešava, šta ima na ovoj, tako, bliže, šire, dalje, gore, dole, drži, prži, šta se dešava, čekaj, stani, ima da uzmem soka, čekaj, stani da uzmem malo soka, čekaj, stani, stani ti, ja ću te na kokice voditi, ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom, čuvaj se, lepo miraj, svako dobro, radiš težak posao, držiš, pržiš, desno, samo desnom stranom, da si zapamtio, samo desnom stranom, što ima tu cokova, pivo, prija ovo pivo je, mnogo dobro pivo je, ne znam da sam vam pričao. Ima tu nekog ljudi, šta se dešava, ima 20 ljudi na streamu, niko neće priča sa mnom. Reci mi, draga. Ovo, brate, mili, šta se ovo dešava, vete? Hvala ljudi, da ste tu. A šta ima tu cokova? Pivo! Znači, pozdrav za sve ljude, da kažemo, odavde, odande. Mnogo nekih ljudi sam upoznao za ovih 5 meseci koliko streamujem, radim, baš mi je drago, što se kaže, izašao sam iz podruma i rešio sam se lopate, što se kaže, izašao sam iz podruma i rešio sam se lopate, za početak, i to samo prepodne, samo prepodne, pa nemojte, mora da zagrmi kad, znači onako, pun gas da se radi, da se igra, mora da zagrmi, sutra ćemo da vidimo gde ćemo, šta ćemo, kako ćemo, mislim da je red malo da se vratimo u igru, malo 10 minuta da padne, da vidimo, da popravimo malo rating. U subotu mislim da je pevaš, slušamo te, Milić Ivković. Gde si, zemljače, dobro veče, dobro došao na stream, poštovanje, kako si, što radiš, nisam te vidio na streamu, si dobro, nadam se da si dobro, eti. Znači, želim da pričam, zato služi stream, da pričamo, da se družimo, šalimo, sarađujemo i tako dalje i tako dalje. Imaš plan da ideš do GM? Ne, gospodine, meni je plan samo do Intermajstera, mislim da je GM, da kažemo, planina koja je za mene, da kažemo, u mom slučaju, teško osvojiva. Za početak rekao sam FM, ako budem postao IM, to mi je, da kažem, bukvalno planina, jer je, da kažemo, izuzetno teško doći i do IM. Mnogo truda, mnogo rada, mnogo igrača, mnogo svega ti treba, uloženog truda, vremena, da, to ljudi koji se bave šahom, oni to najbolje znaju. Kako je doći do Intermajstora, znači vrlo teško, jedna velika planina koju treba osvojiti, znači vrlo teško, do FIDE Majstora kažemo i nekako, da kažemo i nekako ću da dođem. Drži, prži, igraću tamo vamo, već Intermajstor je totalno drugačiji, to morate da budete spremni, da budete 24/7, 365 u šahu, da igrate turnire, mnogo turnira, mnogo svega. Pazi, to je sve, samo da kažemo, nije lako, drži, prži, svaka partija. Da li si prešao 2200 u rating live posle lige? Da, gospodine, da, gospodine. Da, da, prešao sam preko 2200. 2200, 10, 20, 30. Vidjet ćemo prvog, mislim da će ova lista da bude 1. juna, nisam siguran. Ali tu je negde, pa dobro, vidjet ćemo. Pa da vidimo gde smo, šta smo, kako smo, što se kaže. Naravno, ako bude mogao, naravno, idemo, nosi me, vodi me. 1.6, šta je 1.6? Nisam, te razumijem, Mišom Felb, šta je 1.6? 1.6, šta je 1.6? Pričaj, zemljače, sunce ti podjebim, šta je 1.6? Šta, pa 1. jun, jasno, izvini, nisam te razumijem, izvini, malim te.
Trebalo bi tad lista da izađe. Vidjet ćemo, naravno ima tu sad preko leta bukvalno na stotine turnira koji možete igrati. Srebrno jezero, Paraćin, da, da, izlaze, trebalo bi tad da izlaze lista, trebalo bi, vidjet ćemo. Znači ima Srebrno jezero, ima Paraćin, ima Vojvodina, ima Serbian Open, znači bukvalno na stotine turnira ima preko leta. Ono što sam ja video na chessresults.com, znači ono baš dosta turnira, dosta svega. Nadam se da ću moći, rekao sam, nadam se da igram. Pozdrav P Satir, gde si zemljače, dobro veče, dobro došao na stream. Ako se sećam, znam ko si ti. Dobro veče, druže moj. Malo pre sam radio analizu partije, mislim da si to ti, nemoj da mi zameriš. Svako dobro, nadam se da si zadovoljan mojom analizom. Šta sam mu rekao, kad sam rekao. E, do neba ti hvala. Do neba ti hvala, zemljače. Do neba ti hvala, zemljače. Vidio si da sam maksimalno fair, korektan, iskren i pošten, kao što sam bio i kao što ću biti uvek iz uvek u poziciji to, drži, prži, tamo, vamo i tako dalje i tako dalje. Vidio si da sam maksimalno objasnio poziciju i sa tvoje i sa moje strane, planove, ideje i tako dalje i tako dalje. Ako imaš nešto da dodaš, ja bih te ovako molio, dodaj da čujemo i tvoje mišljenje, šta, gde, kako i tako bliže, šire, dalje i gore i dole. Kao što si video, takođe, kako smo druženje, Stojanović Zoran je bio, da kažemo, s nama u istoj top B1. Pa ne znam u kom trenutku to B1 sad, ne znam, stvarno, eto. Top B1. Gde si Nenad NS, nisam vidio, plavo ti je. Ej, u Novom Sadu, u Novom Sadu, top strana B1. I onda drži, tu si prijatelj sigurno, siđeš na sedmi red i tu ti sve figure rade, to je sigurno. Kao što si vidio, da ne zaboravim, kako je bilo šala, druženje, zezanje, kako se zovem, u hotelu Radni Gaj Kuknića, ono je bilo šala, druženje, zezanje, pričanje, analize pozicije, me zapratio, thank you very much, please subscribe my YouTube channel DTChess, thank you very much, please share, please come, please play chess, cheers. Ono je bilo baš jedno, da kažemo, nezaboravno druženje, šala, zezanje, opuštena atmosfera, drži, prži, pevanje i tako dalje i tako dalje. Da, mnogo nekih dobrih drugara, to se skupilo sa svih strana, Niš, Beograd, Vranje, da, legendarna ekipa, kada kažemo Niš, Beograd, Vranje, Leskovac, Pirot, Jagodina, Paraćin, Požarevac, znači svi su, da kažemo, 20-30, da, više gajbi nego ljudi. Da, to si upravo, da, to si upravo, to Zoran može da posvedoči o tome, živ svedok. Bora, Lucifer, NS, idemo, NS! U Novom Sadu, u Novom Sadu, ostani kraj mene. Welcome to stream, sir. Dobro došli na stream. Bora, Lucifer, molim vas, zapratite me na YouTube-u DTChess i na Twitchu TASFD. Također bih vas sve zamolio da zapratite naše drugare GMNestorChess, pričam Twitch, Chess, Donja Crta, LAN, Lions, ScaredLion94, Jako, Neon, Mysterious Crusher i tako dalje i tako dalje. Sve tamo ljude zapratite i drži, prži, gore, dole, levo, desno i tako dalje i tako dalje. Slušam, idemo dalje, šta se dešava, kad se dešava. Znači, od 2. do 8. jula, naravno, Serbian Open, tu će da puca, bukvalno će da puca mnogo velemajstora, mnogo intermajstora, mnogo FIDE majstora, mnogo, da kažemo, svega, profesionalaca, mnogo ljudi koji radi. Izuzetna šansa za sve ljude koji žele da kaže desi lovac novac, dobro večer, dobro došao na stream, poštovanje, kako si što radiš. Izuzetno jedan jak turnir i svako kogod bude mogao da igra, treba da igra taj turnir. Tu možete da uzmete i norme i rating i titulu, da kažem, i mnogo nekih stvari. Ja sam siguran, ja sam rekao da će da bude bar 300 ljudi od toga, 100 vela majstora, 100 inter majstora, 100 fide majstora i ostali, da kažeš, da kažemo, ljudi bez titule. Znači, to će definitivno bude turnir, možda jedan od jačih što je bio na Balkanu. Trebalo bi da igram. Ja se nadam da će igrati, znači, to će stvarno da puca. Moram da se trlja, kažem, dolazim.
Samo ću reći, svima dolazim, brate. Pazi, ja imam svojih 9 partija, budi siguran da dolazim. Znači, nosi me, vodi me. Znači, samo da pokažem to. Znači, izuzetno jedan jak turnir. Ne pamtim da je, da kažemo, ovakav turnir bio, da kažemo, u našoj zemlji dugo, dugo godina nazad. Znači, ne pamtim da je ovako jak turnir. Kao što možete da vidite, mnogo ljudi, mnogo svega. Znači, počinje od... Dolazim 100 dukata nosim. Ma nosi, znači trenutno, prijavljenih 177 ljudi. Znači, ima još mjesec i pol dana do početka turnira. Kao što vidite, velika lista, mnogo svega. Znači, to će, bukvalno će da puca. Bukvalno će Metropol da gori, da puca. Kako se zove, znači, kogod bude mogao da igra taj turnir, predlažem, igrajte ovaj turnir. Imate i Masters, imate i Amaters, da kažemo, gde se održava? Metropol Beograd. Metropol u Beogradu. Znači ovde, kada odete na Chess Results, ja se izvinjavam, samo da nemojte mi zameriti, sad ću da vam pokažem. Znači ovde lepo možete sve da pogledate, da pročitate šta piše. Ovde piše official homepage, e, kliknite tu, koliko je kotizacija, evo, piše sve ovde, šta se dešava, s kim se dešava i tako dalje, i tako dalje. Znači sve ovde možete da vidite. A kome je to prvi turnir, sa koliko poena kreće? Ako je nula. Znači amaterski turnir, imate amaterski, imate, kako se zove, evo, sve piše ovde, otvorite i sve piše. Kad se igra, šta se igra, imate običan amaterski turnir, znači imate Masters, ljudi od 2100, 2200 nabiraju gde će da igraju, levo ili desno, da li će da igraju na amaterima ili na Masters, ili da igrate koji turnir, evo piše nagrade, piše sve, piše kad se igra, šta se igra i tako dalje, i tako dalje. Znači evo sve piše ovde, sve možete lepo da pogledate. Znači kliknete, da kažem, uđete na Srbija Chess Results Srbija, uđete official home page i kliknete i vidite sve piše šta, gde, kako i tako dalje, i tako dalje. Izuzetno jedan jak turnir. Znači ima da puca. Znači spremite se, pali ringlu, pali toster, pali sve što imaš, sve pa pali da se spremiš, jer to turnir je izuzetno težak, izuzetno jak, ali kad pogledaš s druge strane, ima samo 9 partija, kao i svi drugi što imaju 9 partija, i ja imam 9 partija. Znači sedi, igraj i to je to, brate. Znači mora da bude, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, pa nemoj. Ima da puca, zemljače, ima da bude lepa i ko san, drži, prži, rolovano, gricko, micko, prepodne, popodne. Jel može publika da prisustvuje? E to ne znam, mislim da može, nisam siguran, ali ne piše nigde da ne može. Ja koliko vidim, ne piše nigde da ne može. Da, znači to će da bude sala puna kao oko, što igrači, što sudije, što novinari, što prolaznici, što gledalci. Ja mislim da može se gleda, ne znam, ko zna ako ne promene nešto. Mislim da može da se gleda, trebalo bi da može da se gleda. Pa ćemo da vidimo. Rekao sam, pa daj da se organizujemo da... Zamisli! Kakav kralje čoveka je. Kaže, daj da se organizujemo da bodrimo Dakija. Znači, bukvalno gospodine u sali mora da bude tišina. Znači, nema dranja, nema vrištanja. Pardon, i tako dalje. Možda će zbog onoga zabraniti gledalce. Možda. E to može se desi da ne bude gledalca uopšte. To može se desiti, znači isključivo da budu samo igrači. Možda, ali vidit ćemo. Ima dotle još mjesec i pol dana. Ima dosta vremena, dosta svega. Ko zna šta možda istrči. Neka saradnja, nešto, pa odem na levu stranu, odem na desnu stranu, što kaže, pa ne odigram taj turnir. Da kažem, jer ko zna šta me čeka sutra. Možda bude neka saradnja sa Nakamurom, sa ovim, sa onim. Ko zna šta može se desiti. Samo kažem, voleo bi da odigram, ali vidjet ćemo kako se zove, šta, gde, kako. Zbog nekih stvari ima još dosta. Znači nije to za 3-4 dana, 5, pa onda vidiš da li možeš da igraš ili ne možeš. Ipak ima mnogo vremena, mjesec i po dana ima, ima dosta. Baš dosta ima. I da se spremiš i da pogledaš i da vidiš šta, gde, kako i tako dalje, i tako dalje. Ali dobro, sve u svemu, vidjet ćemo, znači, ako budem igrao ima da grmi, ako ne budem igrao, svratit ću da pozdravim ljude koje znam, čisto, kažem, zapratite me na YouTube-u, molim vas, i tako dalje,
drži, prži, gore, dole, naravno, da upoznam nove ljude, da dobijem nove JK14 ABC 10 zemljače. Dobro veče, dobrodošli na stream, welcome to stream. Pa dobro, vidjet ćemo da napravimo neke pozicije i to je to, ako budem mogao, naravno, ako ne, ima da, igre, nemoj da ispustiš priliku. Pa dobro, rekao sam, ako budem imao neko, da kažem, saradnje ili već nešto, drži, prži, gore, dole, onda neću moći. Ako bude mogao, igraću sigurno, što da ne, brate. Ja volim, ja hoću da igram. Nije problem, ja volim da se takmičim, drži, prži, gore, dole. Znači tu baš će da, ako budem igrao, baš će da puca, što se kaže i to, baš onako da puca. Ali dobro, vidjet ćemo. Možda tu istrči pre toga neki turnir tamo, neki turnir ovamo, pa tamo i tako dalje i tako dalje. Znači kažem, ponavljam, ima mnogo vremena, mnogo svega. Što se kaže? Čekaj, stani, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 1000, 2000, sunce ti bolje. Ali dobro, znači, super, šta, vidjet ćemo šta gde kako i to je to, vidite. Vidjet ćemo šta gde kako i to je to. Dobro, imate još nešto, ili ja, što se kaže, polako da motam kablove i tako dalje i tako dalje, da idem da sečem klipove, da pakujem, da vidim neke druge pozicije, što se kaže, jer ima tu dosta posla oko sređivanja, to se skupilo, nisam sređivao i ono što sam imao, ubacio sam pa ovo novo, da kažeš došlo, pa opet ceci, pakuj klipovi i tako dalje i tako dalje. Danas ne znam koliko sam izbacio, na 7-8 klipova, isekao sam neki, od 2 sata bio i onda sam rasparčio, se kaže, na više delova i onda sam ubacio po 10-15 minuta da bi ljudi videli, naravno. Dobro, eto, super. Još jedno prijatno večer, opušteno večer, kao što je uvijek bilo, kao što će uvijek da bude na mom streamu. Molim vas, zapratite me na YouTube-u DTCS, na Twitchu TASEVD, ako vam treba priprema za partiju trener šaha, naravno, slobodno me kontaktirajte na tasevd.hotmail.com. Želim vam svako dobro. Ej, zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom, lepo mire, svako dobro ti želim, veliko pivo, naravno, čuvajte se, laka noć svima, svako dobro, prijatno, pozdrav, hvala puno.